Pozdrav ljudi. Pozdrav ljudi, dobrodošli u naš novi video. Ako ste na kanalu, ja sam Amela. Iza kamere je Dobro. E ovako, ne znam ni što sam ja prošla sad. Na Amela ne znam pošla ili došla. Krpa mi krpa za tasku. Malo nam je džurba, jer je dobro gladan. A ja se baš nisam spremila ručak, tako da moram nešto brzinski, jer poslije ja moram ići na posao, jel' tako? Na, a ti Amela lezi. Tako da moramo nešto brzo napraviti za jelo. Jaja sam skuhala. Čak su mi i pukli. Pukla, a? Dva. Šta je? Samo što sam usula vodu. Šta je za ručak? Za ručak je salata. Salata? Salata i to od... Kako ti misliš da ja radim na salati, ljubi? Pa fino. I stara, ja sam ljudi sad došao sa fudbala i ovo je posljednji fudbal za ovu godinu na livadi. Znači, livada je zatvorena. Posljednja subota, jutro u 11, krenuo fudbal do 1. I reći ti meni, jesu morio? Crkos. Crko? Da bilo ljudi? Da. Stvarno? Kako nije bilo? Ja sam mislila da nije išao na fudbal, Boga. To. Znaš kako je jutros bilo vrijeme? Pa ja kad sam išao, magla naroslo. Magla, ali jutros kad sam ja išla na posao, uopšte nije bilo magle. Nego se spustila kasnije tek. Ma, ćeš propust fudbal, ne može fudbal. Ajde, treba na posao pa da kažu nemoj, onda bi rekao nijeć. Ali na fudbal se ne propušta, makar pljuštalo. Šta sad guliš, jaja? Gulim ja. Ja, znaš šta je strala, ljubi? Ajde da me, kak se zove, snimiš da se izvažem. Da vidim koliko sam završio. Krenuo sam sa 105 futbal. Sa 105 sam krenuo u maju na futbal. Da vidim koliko sad imam kilo. E, ja sam da ugulim jaje. Ajde. Vruće. Ja obožavam kuhana jaja. Joga, ogulo sam. Šta je, se spržila? Gdje sam vala? Ja ni ne znam, ljudi, šta ona pravi. Pa šta, pa ne moraš ti ni znati šta ja pravim, ajde da te snimim kako se jo, maš. Joj, ako sam se ljudi udeblju, roknit ćemo Amel. Evo, snima se, drži. Da vas i ja pozdravim, ljudi. Tu sam. Umoran sam ko pašće. Ajde. Sad čekaj da upalimo. Ajde vam, evo vid nula. Nula. Stani na vagu. Udel preko 97, Amela, drži se. 96, boga mi. Znači, a bio sam najniže na 95, pa dobro. Juče smo jeli burgere. Tako je, i to dva. Neki dan smo bili u KFC-u. Tako je. Pa smo jeli picu, pa jednim, ali dobro, nije se puno vratilo. Kila. Da, jednim sad ono i slatko i svašta nešto. Ne idu dole, ali ne idu nešto ni pretjerano gore kile. Tako da ono, rekao sam da mi je držat do 100 bilo bi super. Da. Jer moram se natjerati da krenem trenirati. Znači, moraš. Idem ja na fudbal, zato imam uvijek volje, ali za vježbe snage i sve to. To nemaš. Ali ne ja više ono, znaš, novog stomaka i to. Nemaš, da. Kontač. Moram se malo razviti, onako ima neko da mi motiviše, nek se javi. Idem upravo ručak. Ajde. Ti sam mala koš triklica smršala. Do. I sad moram još nositi jaje. Znači 96 završavamo sezonu ove godine, ljudi sa livadom dole. Sad ide u dvorani fudbal. I ono, to će biti odmah sa smanjena jednom sedmičnom, srijedom sam. I to je to? Poslije, srijedom, utorkom, ne znam, hoćemo na dvorani. Rekla mi ova drugarca, kak se zove, ako budem imao biciklo, da idem sa njom voz biciklo. Da ideš sa njom voz biciklo? Da. Pošto ona vozi onaj kroserski, znaš? Što smiješ? Sa drugarcom da ideš voz biciklo? Pa da, on ide po planinama. Šta je sa ovim? Nešto mi je čudno. Pa, ali, znaš kako kren jaje? Isprav ga, ajde. Ne, vidiš da mi neće do kraja. Vidiš? Da ja vidim. Nešto ne da dobro. Daj majsteru. Znaš da sam ja majster Žika. Vidiš? Gde stavi jaje? Ajde. Ne tako, isprav ga. Pa je? Isprav ga. Isprav. Evo. Eto, da. Sačekaj.
Nije, sad ću. Stani, evo, spusti. Nići. Sam ideš ovak. Mogu li ja, molim te, ljubi? 1, 2, 3. Ali nije oštro, ne znam. Ne, nešto nije to. Jel su i mekano skuhala? Ali šta, jel treba biti baš fin isječana? Ne. Pa može nožem. I to što kažeš. Nešto mi je skroz čudno. Nakon na četvrt, razumiješ? Da. A šta ti praviš, salatu? Da. Salatu od jaja. Njooo. Sad me zezvala ova. Kak se zove? Ko? Kak se zove ova, sjeckalica? Ma dobro. Hoće li biti tune u toj salati? Ne. Ne? Neće. Pošto čega će se najest, ljudi? Pa ne, od nečeg će se najest. To je predjelo? Pa može se reći kao predjelo. Joj, voda mi na usta kad vidim ta jaja. Nisi jedini. Obožava. Ja si ti kuhana. Više volim kuhana nego pečena jaja. Kako me zezno sada ova sjeckalica? Ma dobro, ajkne, ko da... Jel mora biti savršen? Nemo. Bitno da se jede i pije, a kako je sječeno nebitno. Nemo da ti tu viške jave stavio. Nije, nije ga poje, znam da si ga nameračio, ali nema. Zaboravi ovo. Ja sam mislio da je to baš viška. Ne, ne, nije, nije. Ja sam ovo tačno u bobu, tako da ono, tu mi je light. Eto. Šta biš pravo rekao? Eto, ljudi. Ne da se više ni amala prevart. Ne, ne. Pošto ja nemam ljubičastog luka, ja ću staviti ovaj obični. Šta ide ljubičasti? Da. No, ali imaš ono što koristiš. Pa imaš ljubičastu majicu, lijepu. Ne znam ni kako se i... Fin. Pa? Tako da, sad ćemo ovo sitno da izržemo. Što sitnije možemo. Nema veze, malo mi je ovaj nož tup, tako da ću uzeti ja drugi. Nema veze što je daska od jaja, svejedno ide u jaja. Samo da ne plače. Ljudi moji, samo da ne plače. Vidite. Plačite sa mnom, jesenje kiš. Može. Ti pas prste, mala. Sad koliko će ovo sitno ispasti, ja ne znam. Šta treba skrositi? Da. Može sitno. Ne može. Samo da si prsno otpikarim. Što je najvažnije. Čuvaj ti prste. Već jednom jesam. Evo ga, otkinu si nokaj, gledaj. Vidi. Gdje? Evo. Pa bac ga u salat. Eto. Eto kuvarce. Svidio. I ko je kriv? Ja ne znam, kad je čim je malo oštri nož, ja odmah gled. Pa nemoj toliko sitniti. Nemoj me gledat tako. Osjekla sam, okrenula sam dobro nož. Jesi. Ne moraš toliko sitniti, aj stara, ne mora to biti. Po PS. Znaš da ja volim da mi je... Sve kako potamo. E da, šta sam htjela još da kažem. Možda ćemo praviti jednu finu supicu. Bar se nadam. Ne upade mi ljuska. Dugo, šta mi danas? Misliš da ćeš... O, paprika špileći. To, a možda i napravimo neku lijepu, ne znaš, kupim pila. Sveže i napravim nam baš lijepu supu. Pošto znam da ti voliš. Supicu. Da. A nemamo mi šir po 20 litara. Pa nemamo, ali napravit ću onako koliko budemo imali. Znaš, kad ja jedem supicu, da jedem na litre. Ah, znam, ti odmah pojedeš po 3 tanjira supe. Krastavac, isto sitno. Jel ti praviš stroganov? Znači šta stavila? I kuhana, jaja, luk i krastavac, a? Tako je. Možete jedan, možete dva, sve kako volite. Ja mislim da će jedan biti dovoljan. E sad, majoneza. Pošto ja volim majonezu, vi možete staviti
Ovo su otprilike dvije kaške. Znači opet dosta. I stavit ćemo sempa. Samo da potušimo semp. Još malo. Tako. Pošto dobro voli, stavit ćemo još malo. Tako. Sve dobro voli. A šta ti ne voliš? I treba nam začini. Treba nam malo soli. Nemamo sol, moramo kupiti. Dobro. O, dobro, ta, koliko ima da smo kupili? Ma pol godine. Pa ima. Treba nam malo crvene paprike. Tu imaš i bibera i sol. No, sve nam treba biber. Malo. Treba nam biber, ali pošto ja nemam crni, ja ću uzeti bijeli. Pa bijeli je bolji. Jači. Da, puno jači. To je to. I sad idemo miks. Ups. Što je to naš fazon ruska, jel? Pa, ajmo tako nešto reći. Dobar prilog. Uh-huh. Što dobro miriši. A jabuka osjeća ne ide? Ne ide. Ne smijem toliko lupa. Tako da moram paziti. Je gotova stara salata? Salata je gotova. Hoćeš probati? Fino miriši. Neće, idemo jesti, jer se još ćemo jesti. Uzmemo sam kruha i salame. I možemo, do. Da, ajmo. Hajde. E, idemo ljudi da probamo Amelinu salaticu. Ajde. Ajde, da se, val ćemo se najesti. Valjda ćemo se najesti. Ja, joj. Čekaj da uzmem, trebala sam uzeti jedan tanjir. Što? Jedi iz ovog, ne, ajde. Ne, ne, da stavimo, znaš da ćemo sad sandviče. Aha. Ovako, Anja pravo, ona. Šarca. I? Dobro. Sam što ona stavljala i šunku. Može šta god. A mi ćemo ovako. Sandvič. Parizer. Znači... Dobro je salata. Stvarno? Parizo. Još ješ paradajza? Mene slatko mi je tamo. Mene se sviđa. Gučić je parizo. Uzmete još bijeli kruh i malo prepečete ili ga istostirate kako već stavite ga to ostavim na sam. Sam da skuvala piletna graška, stavila tu je truska. Možda. Ovo je brža varijanta. Da. Nemaš piletne, nemaš ništa, imaš jaja, kastavaca, luka i eto salade. Vidiš slučaj, čim mi u Njemačkoj jedemo parizer. Mogu sam da je malo više kisel krastavca. Mm. Dobro, ja sam požurila. Ja ništa nisam jeo, dva sata. Obljesao sam ošao na fudbal. Popio kafu i otišao. Sve se ne, a šnita parizera se stavlja u kuh šnite i kruh. Ali mu se pita dobro da opet tako da se bahatiš u svetom. U jednu šnitu kruha tri šnite parizera. Dobro sad jedin na poslu. Ali može biti i keti salata.
Ja mogu. Samo ne znam, ja možeš jest sve. Možeš? Koji bi mi ocjenu dao za ovu brzu salatu? Dobro. Stvarno? No. Visoka boga mi ocjena. Pa ali bi još krastavaca. Dobro. Malo onog soka, nema što krastavaca. Kiseline. Da se svi... A vidiš kak sam, ali isto bahati. Ali ona radi isto, nemojte reći. Da ne radim. Otkud amelo da se bahatiš tako. E sad ide gotiva. Znači, šnita kruva i uzmijete dvije šnite parizera ovako i onda se ovdje zagrize tu i tu, da se ne ispravlja. Vidim, tehnike. Tri ćemo da se bahatimo skroz. Da kažu, ima se, može se. To ne stoji, nego četiri. Tri. Tri. Tri je veći nivo. Što je to? Da me još ostalo te tri. Napravo ne jedan. Ne mogu. Sljedi. Ja sam prije tebe jela. Mazanje. Ne vrme lade. Da, ona za sebe. Zove, lijepo. Onoga, kak se zove? Margarina. Namazala na kruh. I malo toga. Ne me lade. Da. Pa dišni tamo dosta. I pa pol litra vode. Ja sam litra i pol. Koliko imam? Da sam prestao sa dijetom. Devetog, je li tako? Znači... Sveću mi se dana. Danas 30 i 21 dan. I vratio sam sam pola kila. Dobro. Sad imam 96, pokazio 95, 900. Ima kad li robe. Hvala. Ja bi se bacinu dala. Koju? Osmicu, zato što fali još soli, fali još bibera. Ne bi ja više sol, bibera da, sol ne bi. Ali uglavnom nam fali još malo da se začini, znaš da bude to to. Pa fali ti kiseline? Sad je ono baš slajte, razumiješ? Da svako može jest. Možda Njemci vole ovako light jelo, ne vole puno kisela, ne vole puno slana. Slana, da tam. A meni je slata bomba. A dobro. Koliko bude napravio u slatu, neće pokrati, nimalo. Ovo je dobro, sam pojel pol. No. Ma je stvarno, idealno. Znači malo soli, malo bibera, malo krastavca, malo luka. Kaška dvije majoneze, signo dvije i vidjeli ste koliko sam stavila senfa, možete manje ili više kako god vam odgovara, znači mjerite sebi kako god želite. Ja sam sveć, ne. Ako ćeš pojedi još neki. Ma kakav. Što, stvarno si se najeo? Da, pojedi ovo. Nema šanse, ljube. Neći ja. Ja ću salate, ali ovo ne moguš. A dobro, ti jedi salate i to je to. I
Da, mogla sam samo malo više kristalice staviti. Da. Ali dobro, ajde. Za drugi put znam. Kad ću ja pravi stroganov? Šta ćeš praviti? Stroganov. Šta ti je to? Napravit ću ti jedno. Pripočujem. Da. Znači još salate? Da, pojedi, pojedi. Jednom okrano. Koliko je bilo u gaja? 5? 6. Mašala, protein. Što? Je puno? Nije pa to. Jaja treba uvijek jesti. A danas ako budem išla u trgovinu svratit ću ovoga do Aldija kupca i još nešto. Neke sitnice, ali planiram da pravim još nešto. Pa možda i danas još nije neki video. Ne, kako su... Pa tebe ja, iznenadim. Mene? Ne mi je što ti voliš. Volim sve što volim. Mladi, tako je. E, znala sam da ću moći taj krutač, da sam znala. Nema bacanja. Salata prva lida? Ja, samo malo, mislim da mi ne zvoni. Ma dobro, ne zvoni. Salata je bila super. Ja idem još malo se spremat. Na poslu, najao sam se, ja mislim da će me držat, a? Dobra, legenda, standard ti ostaje tamo. Čestita. Šta ti je bolan? Znači, ti ostaje tamo, možeš se udat. Sad ćemo... Možeš se udat. Šta sam htjela da kažem, sad ćemo ići piti. Kafe, ja. Kafe, da. Što ne ukaos, ja najviše mrzim kad ne ostavim vibraciju na telefonu. Ne, ne se mi prekinu. Kod mene u ljudi uvijek ugašeno i to nije vibracija. Može me zvat neko ako hoće 300 puta. Ja, sigurno nije ništa važno dok je u ovo dugo. Ja. Eto ga ljudi, tu i tu. Tako je. Napravite ovu salatu. Da, nada se da će... Jeftin obrok, pit, jaja, malo kisi, jedan kiseli krastavac ovog, ono... Opet kažem, vi sebi dozirate, možete vi staviti 3, 4... Stvarno je se čovjek ih najde. Ovdje je bilo, realno, da je bio neki komad mjesta. Sad piletne, da sam imao komad. Ekstra na tenuri. I ovo za prilog, znači 3 kaške je dosta. Ja sam sad pojel baš puno, evo sad je 2 sata. Ustao sam jutros popio kafu, otišao na fudbal, trčao sam kao konjina i baš sam došao gladan, ono, ništa nisam jeo, zato sam volko pojeo, jer nismo imali ništa za glavno jelo, razumiješ. Tako, ali sad da je bio neki komač mesa, ova salata, pa ostalo pola, garant. Pa bi sigurno. Ja sam sad možda i pretjerao malo, jer sam baš bio gladan, ono. A dobro, mislim, ima jela, još. Napravi se zbukvalno, sam što jedno moraš čekati da se 5 minuta skoje jaje. A, dobro, i da. I tu ti sve. Mora biti malo čvršće kuhano. Jedno 10 minuta. Tvrđe kuhano. Znači... Tvrdo kuhano jaje treba. Da. Eto ga ljudi, to je to od ovog videa. Da. Nadam se da vas vidio, još jedna mala idejica za ručak. Od Amele, uskoro će biti od mene, ja sam rekao možda će kolač pratit, kakav budem sa vremenom. Vidjet ćemo, tako uvijek valja neku idejicu podijeliti, ono šta, nešto na brzinu, jer ono, da. Jednostavno i nema komplikacije kad vam se jede salata ili neki brzi prilog dolaze vam gosti, vi nemate za prilog nešto, na brzinu se on napravi i... Ja, ovo je za prilog, još bolje, više nego salata. Ja. Ispecite komač mesa i ovu bomba. To je to ljudi, od ovog videa, ako vam se svidio, podijelite ga, lajkujte, zapratite kanal. Ja, pitajte kako pišite u komentari. Da, pa se onda vidimo sutra. Ćao!